Ok, danas počet ćemo sa obrazovnom politikom. Kao što verovatno znate, to je takođe jedna od politika koja može da se vodi na 2 ili na više nivoa. Dakle, načelno se vodi na republičkom nivou, ali postoje mnogi obrazovni programi koji mogu da se dizajniraju i da se vode i na lokalnom, na gradskom nivou, a takođe i zakonski gledano, jedan deo obaveza, pogotovo finansijskih obaveza koji se odnosi na funkcionisanje osnovnih i srednjih škola, je zapravo poveren lokalnim samoupravama, gradovima, da vode računa o tome. Dakle, osim plata zaposlenih u obrazovnom sektoru, koje isplaćuje Republika, sve drugo je, što se tiče održavanja škola, osnovnih i srednjih, je obaveza lokalne samouprave. Sama politika se naravno definiše na republičkom nivou, republičkim zakonima i republičkim programima. Mi smo krenuli danas od jednog teksta koji se odnosi na obrazovnu politiku u Americi. Ja sam vam to dao više zbog toga da biste videli ne samo kako se tamo, šta su tamo karakteristični problemi, nego i zbog toga uopšte kako se razmišlja o javnoj politici u obrazovanju. Pa sam teo da počnemo kratko malo o tome. Dakle, kad pogledate, recimo, tamo imate jednu listu ciljeva obrazovne politike u Americi, ovo su, dakle, neki ciljevi koji su karakteristični za Ameriku. Možete da vidite da se razgovara veoma aktivno o mnogim ili o nekim stvarima o kojima se kod nas možda malo razgovara ili uopšte se ne razgovara. U javnom diskursu, koliko ja, recimo, mogu da vidim, što se tiče javne politike koja bi trebala nešto da postigne u tom smislu, recimo, obrazovanje odraslih ljudi i dugoročno studiranje se uopšte skoro i ne pomenje. Dakle, mislim, pomenje se, da kažem, tu i tamo ljudi pričaju o tome, ali ne znam da postoji vladina politika koja se time bavi. Ne znam da li postoji ni to kao sastavni deo politike lokalnih samouprava. Onda, recimo, učešće roditelja takođe, mislim da je dosta kod nas skrajnuto u drugi plan. Čini mi se da postoji neka tendencija da se misli da roditelji nisu dovoljno kompetentni da učestvuju u tome. Dakle, prosto možete da vidite, postoji dosta razrađena da kažem, mreža ciljeva. Jedan od poslednjih konkretnih programa koji se u Americi trebalo da se sprovede i ja mislim tek 2015. godine su ga potpuno ukinuli, je bio ovaj program u prvoj godini vladavine Georgea Busha mlađeg, No Child Left Behind. Ili neko uspeo da pročita šta su bili glavni ciljevi tog programa? Mislim da je to bilo ono da svi koji su napustili školu da ih se ponovo vrati i da se pobrinu da završe. Dobro, može i tako, ali... Ko ne bude ostavljen, zaboravljen. Tako je, to dakle, sledi iz naslova. Naravno, i to je važno, ali u principu bitno je da iz samog naslova prosto proizilazi da škola ne sme nikoga da zaobiđe, da niko ne sme da zaobiđe školu. Ali postojali su malo konkretniji ciljevi, da kažem. Prvo je bilo funkcionalno obrazovanje. Dakle, mislilo se da obrazovni sistem treba da da funkcionalno obrazovanje. Šta je funkcionalno obrazovanje? Ja mislim da to je jedan od centralnih ciljeva koji bi mogao da bude sastavni deo i naše reforme. Šta je funkcionalno obrazovanje? Sad samo moramo mikrofon da uključimo, izvinjavam se. Pismenost, znači čitanje i pisanje, matematika, neka osnovna. Dobro, to već, ja mislim, velikim delom kod nas postoji, a može tamo Lidija? Dakle, znaju naša deca i da čitaju i da pišu, da sabiraju i tako dalje. Funkcionalno obrazovanje bi trebalo da podrazumeva da ono što pročitamo, odnosno što deca pročitaju, da mogu i da protumače. Znači da je cela poenta priče da razumeju o čemu se tu radi. Da li je to neki tekst ili bilo šta od svega toga. Tako je, dobro, to je već malo potpunije, ali može još, ja mislim, preciznije šta je funkcionalno obrazovanje. Još malo može da se kaže nešto. Ja bih rekao vrlo jednostavno,
kad izađeš iz škole da znaš nešto da radiš. Tako je, dobro, okej. Evo, hoću Branka da kaže nešto isto. Da znaju da primene to što su naučili. To je suština. Znači, naspram reproduktivnoj, da znaju da reprodukuju, bukvalno nabubaju na pamet i ispričaju, a onda to isto ne znaju da primene sutra u nekoj konkretnoj životnoj situaciji. Tako. Dakle, ovo je suština. Dakle, škola koja vas priprema za sutrašnji život u društvu u tom smislu da to što ste tamo naučili znate sad da primenite u konkretnim životnim situacijama. Dakle, nije samo dovoljno znati i pročitati tekst, nego ga naravno i protumačiti, a onda bilo kakva vrsta čitanja da sutra možete s njom da je upotrebite u jednom praktičnom smislu, kao i sabiranje i oduzimanje i sve druge ove stvari. Drugo je bilo asimilacija imigranata. Dakle, već tada se puno pričalo o tome da velik broj ljudi koji dolazi u Ameriku nekako zaobilazi izgleda školu. Imate, recimo, ja sećam se kad sam bio u Njujorku, znam recimo da je postojala kineska četvrt, ali da recimo da postoji ruska četvrt, gde uđete u prodavnicu pa prodavačica ne zna da uopšte da vam se obrati osim na ruskom. To recimo nisam znao. Dakle, verovatno postoji mnoge druge četvrti. Sve zavisi verovatno od toga, od veličine populacije. Dakle, ova asimilacija bi verovatno trebalo da omogući da imate ljude koji su naravno iz drugih etničkih grupa, ali koji znaju recimo da govore barem engleski jezik. I naravno kao jedna od najvažnijih stvari je društvena pokretljivost. Ne znam da sam pomerio ovu kameru ovde. Dakle, društvena pokretljivost, dakle već tu se takođe pominje školstvo kao jedan od najvažnijih elemenata javne politike koji može značajno da promeni vaš socijalni položaj u toku životnog veka. I o tome ćemo danas da govorimo zapravo i najviše. Hoću pre nego što počnemo da raščistimo neke nedoumice koje se veoma često pominju u javnosti, a to je šta je zapravo obrazovanje, zbog čega ono treba da bude finansirano, da li treba da bude finansirano od strane države ili treba da bude privatno i tako dalje. Dakle, jedan od najčešćih razloga koji se navodi, ili argumenta koji se navodi za to da obrazovanje treba da bude finansirano od strane države jeste da je obrazovanje javno dobro. Ko može da objasni da li je to tačno? Ako sad, pošto ste svi položili test, svi znate šta je javno dobro, pa sad me interesuje da li je obrazovanje javno dobro i da li zbog toga treba da bude finansirano od strane države? Pa naravno da je javno dobro, bar po mom viđenju stvari, jer ako ulažemo u obrazovanje i u sve ostalo što je vezano za to, znači bilo kakav podsticaj, nedogradnja, znanja, bilo čega, to će na kraju doneti neke rezultate u smislu inženjera, kreativnosti, bilo čega. Sve će doneti neke rezultate. Pitanje je samo zašto bi država trebala da ulaže u to. Recimo, i ova voda mi pomaže, ima neki rezultat, ali država mi ne plaća flašu vode, moram sam ja da je kupim. Dakle, sve što i koristimo ima neku korist, proizvodi neke dobre posledice. A to je zato što je to dobra stvar, mislim, u celoj to priči. A zašto onda, recimo, država ne finansira meni ovu flašu vode? To je dobro za mene, pa i za vas, pošto, recimo, da nisam pio vode jutros, da nisam pio, ko zna da li bi mogo da održim ovo predavanje. Eksternalije obrazovanja su mnogo veće nego što su eksternalije te flaše vode. Dobro, okej, vi ste se javili, možda. Pa možda da kad je nešto javno dobro, onda se niko ne može isključiti iz te potrošnje, što znači da bi obrazovanje trebalo da uključi sve Tako je. Međutim, ako se sećate definicije javnog dobra, to nije pitanje odluke da li nekoga hoćete, nećete da isključite, nego realno nije moguće nikoga isključiti. Recimo, nije moguće nikoga isključiti ako recimo vazduh svež. Ne možete nikoga isključiti iz udisanja svežeg vazduha. To je nemoguće. Dakle, u tom smislu svež vazduh je javno dobro. Ili je, recimo, zagađen vazduh je javno zlo. Dakle, realno nije moguće nikoga isključiti. Obrazovanje nije takav sistem. Dakle, tu može da isključite. Dakle, moguće je postaviti, reći ovako, kogod ne plati za školu, možemo da ga sprečimo da ide u školu.
Dakle, moguće je isključiti ljude, pitanje je samo da li bi to trebalo da se radi. Što se tiče druge karakteristike da je ono nerivalno, tu je već definicija potpada. Dakle, potpuno je meni sve jedno, kao predavaču u školi ili na ovoj školi ili u osnovnoj školi, da li ovde sedi 1 ili 101 učenik ili polaznik, zato što je nivo količine ili trošak koji je meni potreban da bi spremio ovo predavanje potpuno isti. Dakle, ako moram da ga održim i sve jedno mi je koliko ljudi sedi ovde. Ne uvećava se trošak sa brojem učenika koji tu sedi. Ali isključiti je moguće. Dakle, nije javno dobro, dakle, govoreći striktno sensu definiciji onoga kako je javno dobro definisano u ekonomiji, to nije javno dobro, ali Željko je malo pre rekao, to je zapravo nešto što stvara pozitivnu eksternaliju. Pozitivnu eksternaliju. Ko može to da objasni? Dakle, znate sad nešto o eksternalijama takođe. Zašto je obrazovanje na bilo kom nivou pozitivna eksternalija? Kako je za vas, recimo, korisno da u društvu bude više, za vas pojedinačno, recimo, da bude više, a ne manje obrazovanih ljudi? Može neko da objasni? Zašto je korisno? Da biste volili da bude više ili manje obrazovanih ljudi, bez obzira na kom ste nivou obrazovanja vi lično? Može, dajte samo mikrofon ovde. Tu naravno ima nekoliko stvari. Prva stvar je jedna koja se tiče opšteg društvenog statusa. Recimo, vi donesete zakon, ako imate nepismene ljude, oni neće znati kakav je zakon. Znači, neće znati kako da se ponaša. Drugo, naravno, ako imate više tehničara, ako imate više inženjera, lekara, uopšte privredni i društveni standard bi trebalo da bude viši, jer automobil ne može da napravi nepismen čovek, jel? Znači, stvaraju se pogodni uslovi u privrednom i vanprivrednom smislu za veći civilizacijski razvoj nekog društva. Dobro. Čim je pozitivna eksternalija, znači da postoji korist koja se prenosi na druge. Sad pokušavamo da utvrdimo šta je korist. Dakle, konkretno šta je u ovom slučaju. Znamo, recimo, miris iz pekare je lepo vam je kad pomirišete, jel? Ili neki parfem, jel? Ali šta je korist ovde? Malo pre smo čuli neke argumente. Možemo čujemo još neke, Branka? Pa u materijalima koje smo dobili za ovo, između ostalog, se spominje, meni je to bilo zanimljivo, da na nivo razumevanja demokratskih procesa u zemlji u stvari raste i da su Amerikancima je to bio osnovni motiv da se svi obrazuju, da bi razumeli uopšte i da bi znali kako da glasaju i tako dalje. Ovo takođe, dakle, ovo recimo za nas možda jedna od veoma važnih stvari, dakle, ako ste zainteresovani da nivo demokratije u zemlji raste, da nivo uključenosti ljudi u demokratske procese raste, da ljudi budu više angažovani, da bolje razumeju šta se dešava, da znaju, recimo, na šta se troši njihov novac, jel? Onda vam je cilj da obrazovanje bude dostupno svima i ne samo u smislu dostupnosti, nego i u smislu sadržaja određenih koje te ljude obrazuje da mogu da budu dobri učesnici u demokratskom procesu. Ako ste manipulator, onda vam ovo možda nije baš nešto, nije cilj kome treba da težite. Ako se prisjetite, pozitivna eksternalija, za nju je karakteristično to što zbog toga što se korist prenosi na drugoga, postoji tendencija da ljudi manje, da kažem, plaćaju za tako nešto, da je manje rade, pa je onda dobro da država potpomogne takve radnje, gde se korist prenosi na druge. Obrnuto je sa negativnim eksternalijama. Zbog toga što se trošak prenosi na druge ljude, tamo onda se dešava da ljudi više rade takve radnje. I tu treba onda, i tu je opravdana državna intervencija koja reguliše takvu vrstu postupaka, gde onda smanjuje ili vraća trošak na one ljude koji stvaraju rade takve radnje, kao što recimo zagađivanje čovekove sredine i tako. Dakle, ako neko tvrdi da država treba da plaća za obrazovanje svakoga, da treba da finansira, ovo je argument, a ne ovo. Ovo je argument. I to je, dakle, sa stanovišta ovo je, dakle, jedan aspekt koji mi je važno da razumete, dakle, sa stanovišta da obrazovanje bude dostupno svima, zato što je pozitivna eksternalija u pitanju, dobro je za sve da svi budu više obrazovani. To je, dakle, jedan aspekt. Postoji i drugi aspekt, međutim.
koji je vezan direktno za naš program, a to je distributivni aspekt obrazovne politike. Da počnemo od nekih podataka koji su vezani za vrtiće. Mislim da je tu kod nas u javnom diskursu je nedovoljno, ja mislim, se diskutuje o tome da distribucioni efekti zapravo počinju od samog početka. Vidjet ćete, ima dosta interesantnih podataka za koje možda ne znam da li znate, kao i nekih procesa koji se dešavaju do 7. godine u razvoju dece. Dakle, ne znam da li ste znali, u celoj Republici Srbiji samo 48% dece između 3 i 5 godina ide redovno u vrtić. Dakle, to je 84.000 od 177. Ovo su neki podaci iz recimo 10 ili 11. godine. Dakle, pretpostavljam, nisu baš potpuno sveže, ali pretpostavljam da nije mnogo drugačije i danas. Ima jedna studija UNICEF-a koju može da skinete, ja kasnije ću da vam pokažem, koju može da skinete sa interneta, koja zapravo nalazi se u folderu, ja mislim. Dakle, kao što vidite, manje od pola, svako drugo dete zapravo ne ide u vrtić. U najsiromašnijem kvintilu, dakle, kada poredite kompletnu populaciju na pet delova, tek 20% onih najsiromašnijih ide redovno u vrtić. Vidjet ćete malo kasnije, imam podatke za sve kvintile. Ali tendencija je takva da što su ljudi siromašniji, manje dece ide u vrtić iz tih slojeva koji su najsiromašniji. Kod romske dece još manje. Evo su podaci ovde. Dakle, zamislite sad da je cela populacija podeljena na pet jednakih delova. Ovo je najsiromašniji kvintil, ovo su najbogatiji. I sad pogledajte, znači, među najbogatijima 80% dece negde ide u vrtić, redovno. Dakle, čak ni među najbogatijima ne idu svi, ali samo, koliko je ovo? 20-ak i nešto posto romske najbogatije, da kažemo najimućnije dece ide u vrtić. Pogledajte, recimo, među najsiromašnijima. Oko 20% svih najsiromašnijih ide redovno u vrtić. Romska deca, ja mislim da je ovo negde možda oko 5%. To su, evo, podaci na osnovu imovinskog stanja porodice iz 2010. godine. Sad, zašto je vrtić važan u ovom obrazovnom smislu i zbog čega i on utiče na jednako šansi? Zbog formiranja moždanih sinapsi. Moždane sinapse su, dakle, neke funkcije mozga, odnosno proces koji se dešava u umrežavanju mozga, koji utiču na vaše, dakle, kognitivne sposobnosti, na govor, sluh i vid. I sad kada pogledate ovde, dakle, ovo je rođenje deteta, neke sinapse počinju da se umrežavaju već pre nego što se dete rodilo. Ako pogledate ovde, sinapse za sluh i vid se umrežavaju već negde, dostižu svoj maksimum negde između 2. i 3. godine, pa onda sposobnost mozga da umreži sinapse se smanjuje. A šta hoće time se kaže? Ako dete nije izloženo, ako mozak nije izložen podsticajima iz sredine koje razvijaju njegov sluh i vid, što dalje odmičete, bit će sve teže da dete razvije te sposobnosti. Dakle, ako recimo dete živi u mraku i ništa ne čuje do recimo 7. godine, pitanje je da li će posle 7. godine, kada prvi put čuje govor, uopšte moći da nauči da govori. Funkcija, pardon, sluh i vid, funkcija govora je ovde malo drugačija, dakle, ona je na maksimumu negde kod 7. 8. godine, a kognitivne funkcije negde, tako, oko, ne, ovo su meseci, pardon, znači 7. 8. meseca, a kognitivne funkcije su na vrhu negde 1. 2. godina. I sve nakon toga počinje da opada. Mi počinjemo, recimo, u našem sistemu, sa najaktivnijim izlaganju deteta intelektualnim podsticajima, tek tu negde oko 6. 7. godine. Sistematski onda tek počinje u 7. godini već je sposobnost deteta počela debelo da opada. Dakle, zašto je odlazak u obdanište bitno? Naravno, uz određenu reformu obdaništa, tako da sve ove stvari počinju da se dešavaju još ranije. Pa zato što na vaše sposobnosti intelektualne, sposobnosti govora, je veoma važno da od samog početka budete izloženi stimulaciji iz okoline koja pospešuje umrežavanje mozga za ove sposobnosti.
Ako dete ne ide u vrtić i ako nema kod kuće određenu adekvatnu zamenu za ono što može da mu se pruži u vrtiću, on će da zaostaje za time. Dakle, ako najsiromašniju decu ne šaljete u vrtić, one već pre nego što dođu do osnovne škole, do prvog razreda osnovne škole, već su u zaostatku. Dakle, bez obzira što je osnovna škola obavezna za sve, tamo je već u zaostatku zbog toga što pogledate, 7. godina, ove dve vrste sinapsa su već gotove. Tu više nekih velikih pomaka nema. Naravno, ostaje vam intelektualni razvoj, ali dete koje je počelo sa 2 ili 3 godine da raspoznaje slova ili da se igra sa brojevima ili neke druge intelektualno izazovne igre, je u daleko većoj prednosti pre nego što dođe u 7. godinu. Dete, recimo, koje je počelo da uči, recimo, jezik, strani jezik ili neki instrument ili, ne znam, da ide na balet i tako dalje ili neku drugu aktivnost u periodu između, recimo, 2., 3., 4. i 5. godine, ima veliku prednost u odnosu na ono dete koje se s tim prvi put upoznaje u 7., 8., 9. godini. Evo ovde neko pokušao da napravi, da izračuna nivo povraćaja za rano učenje, pogotovo za najsiromašnije. Ova crna linija, ova crna kriva predstavlja nivo povraćaja za decu iz lošijeg položaja, a ova plava za nivo povraćaja dece u, da kažemo, bolje stojeće dece. Što kasnije ulaze u obrazovni sistem, nivo povraćaja se smanjuje. Dakle, ako neko tek krene da se obrazuje kada dođe u zrelu fazu, sad ne znam, 35, 40, 45 godina, nivo povraćaja je, a pre toga nije imao nikakvo obrazovanje, nivo povraćaja je jako mali. Dakle, mnogo manje može da u životu onda, da kažem, to konvertuje u neke resurse koji mu omogućuju dobar život, ako krene kasnije. Zašto deca dobrog socioekonomskog položaja imaju malo drugačiju krivu od ovih koji su siromašni? Šta mislite? Ovo se zove inače Heckmanova kriva, dakle neki Heckman koji je radio. Pa moja pretpostavka je da oni koji imaju lošijeg ekonomskog statusa, oni mora da potroše određeno vreme da bi napravili određenu osnovu ekonomsku, na koju posle mogu da se nadograde, da naprave neki povraćaj. Oni koji su boljeg ekonomskog statusa, oni već imaju, da kažem, neku osnovu i ne moraju da troše vreme, svoje resurse na to da je formiraju, nego mogu odmah da krenu ka tome da je dodatno oplemenjuju i kako god. Tako je, tako. Dakle, ovi koji su već u boljem položaju, ako treba da skoče do ovde, njima je relativno lako i povraćaj je jako mali, ali oni koji su ovde pa skoče do ovde, povraćaj je ogroman. Dakle, sve zavisi zapravo od toga sa kog nivoa krećete. Pretpostavlja se da deca koja su u boljestojećim porodicama već imaju dobre predispozicije za, da kažemo, za obrazovni razvoj, tako da je i oni kada krenu, naravno, od samog početka, nivo povraćaja će biti manji, iako naravno mogu da dođu do potpuno istih da kažem, kvaliteta ili do nivoa kao i deca koja su siromašna. Dakle, mi govorimo o jednakosti šansi, sve zapravo zavisi od toga kakav sistem imate i na kom nivou ćete početi da ujednačavate ili na kom nivou ćete da prestanete da ujednačavate životne šanse. Dakle, životne šanse u ovom smislu ili koncept jednakosti šansi vidimo kao mogućnost da ljudi, bez obzira na to iz kog su socijalnog sloja, kakvi su im intelektualni i fizički kapaciteti, da mogu da dođu, da imaju šansu, da im sistem omogućava da dobiju šansu da dođu do maksimalnog razvoja svojih kapaciteta, da imaju život koji je vredan življenja. Dakle, kod nas postoji jedan dosta hibridan sistem. Šta bi prvo značio u idealnom smislu? Dakle, ako kažete ovako, prestajem da ujednačavam šanse pre vrtića, to znači da sve ovo što dođe odmah od vrtića nadalje je, recimo, podložno nekom tržišnom odnosu. Dakle, prosto može da ide u vrtić samo onaj ko plati, može u osnovnu školu samo onaj ko plati, samo onaj ko plati, samo onaj ko plati i tako dalje. Onaj ko kaže, ja ću da ujednačavam životne šanse kod vrtića, a posle toga svi nek se snađu, zapravo kaže, besplatno je
odlazak u vrtić je besplatan i tu anuliram sve moguće razlike koje postoje među ljudima, koliko je to naravno moguće, dakle, pružam im nekakvo obrazovanje koje će da anulira startne pozicije koje dolaze iz njihovih porodica, a onda nakon toga neka se snađu. Onaj ko kaže, zaustavljam se kod osnovne škole, po istom principu kaže, dobro, ujednačavam u vrtiću, osnovna škola će da mi ujednačava takođe životne šanse, ali nakon toga nek se snađu i tako dalje. Onaj ko na kraju, recimo, kaže, pa evo, ja ću do doktorskih studija da ujednačavam životne šanse, faktički kaže, plaćeno vam je sve, uključujući sam doktorat, a onda se snađite sami za posao i karijeru. Negde mora da se povuče ta linija. Naravno, postoji, komunisti kažu još, idu dalje od toga. Sve ovo treba da bude institucionalno ujednačavanje životnih šansi. Znači, i posao treba da vam bude takav da bez obzira odakle ste krenuli, koliko ste školovani, obrazovani, pametni, vaš posao manje više treba da bude plaćen isto za sve. To je koncept uravnilovke. I sad, kod nas, kao što pretpostavljam znate, postoji jedan dosta hibridan i neujednačen sistem. Dakle, vrtiće ne ujednačavaju jednako šanse, pošto nije dozvoljen pristup svima. Onda u osnovnu školu moraju da idu svi. Dakle, tu već radimo neko ujednačavanje, ali kako smo videli malo pre, kad se dođe do osnovne škole, već je dobar deo nejednakosti, da kažem, ugrađen u razvoj dece. Dakle, zapravo, ako hoćete da ujednačavate na ovom nivou, morate da ujednačavate i na ovom nivou. Pretpostavljam da ispred toga teško može da se institucionalno nešto uradi. Imali smo raspravu u Skupštini takođe da li srednja škola treba da bude obavezna. Skoro sam video Svetska banka organizuje nekakav seminar o tome, ili neka tribina neka koja treba da se održi uskoro, da se pokazuje da nejednakost u društvu može da bude manja ukoliko srednja škola bi bila obavezna. Onda, dakle, imate fakultet, pa doktorat i posao. Dakle, pitanje je gde zapravo treba povući ovu granicu na kom nivou. Očigledno je da ako barem ste skloni ili prihvatate koncept jednakosti šansi donekle, da barem na početku treba da bude on prihvatljiv, odnosno da se sprovodi kroz institucije. Dakle, ne možete prosto da kažete zalažem se za jednakost šansi i onda kažete osnovna škola obavezna za sve, ali vrtić nije obavezna za sve. Jer tako zapravo sami potkopavate svoju poziciju. Evo, ovo je studija, dakle, preporučujem koga interesuju ovi podaci i argumentacija o tome zašto je rano obrazovanje jako važno da pogleda ulaganje obrazovanja u ranjem detinjstvu u Srbiji. Argument je zapravo taj. Dakle, čisto je biološki. Što ranije dete izložite intelektualno stimulativnoj atmosferi, to će ono i bolje da se razvije u nekog ko će kasnije moći u životu da napreduje i da se izdigne iznad socijalnog sloja iz koga je, da kažem, potekao. Sad, da kažem nešto o tim neinstitucionalnim faktorima i volao bi da čujem takođe šta vi mislite o tome. Dakle, onome šta se dešava pre vrtića i onome što zapravo paralelno teče i sa vrtićem. Ima jedna interesantna knjiga koju bih preporučio svima da pročitaju, ali ne postoji, nažalost, prevod na srpski jezik. Pierre Bourdieu je jedan od najvećih francuskih sociologa koji je govorio o tome šta je to što nosimo iz kuće, a utiče na naše životne pozicije u kasnijem periodu. I onda on identifikovao 3 vrste kapitala. Ekonomski, socijalni i kulturni kapital. Dakle, sva deca na samom početku iz kuće nose već, iz svoje porodice. Dakle, bez obzira, sada ne gledamo institucije u smislu vrtića, škole, fakultete i tako dalje, nose neki nivo ova 3 vrste kapitala. Ekonomski kapital je, da kažemo, novac koji imate. Dakle, neki su roditelji bogatiji, neki su siromašni. To je, dakle, jedna vrsta stvari koja može da utiče na vaše životne pozicije kasnije. Onda socijalni kapital, koliko ljudi znate, takođe, koliko ste umreženi, koliko su vam roditelji umreženi, da li mogu da povuku ovu ili onu vezu, da vam nešto pomognu u životu. I na kraju kulturni kapital.
kulturni kapital, dakle, je sve ono što se tiče, da kažemo, ukusa i navika. Vidite šta kaže, društvena kritika ukusa. Dakle, i on smatra da je zapravo taj kulturni kapital od presudnog značaja. Dakle, na koji način ljudi percipiraju svet oko sebe, koji im je sistem vrednosti, koje su im radne navike, kako shvataju školovanje, obrazovanje, kako zapravo žele da prođu kroz život i tako dalje. I ovo je nešto što se teško kasnije, da kažem, može da se stekne tokom godina, odnosno veoma velika je, da kažemo, u velikoj meri determinisano je od strane porodice, odnosno sredine iz koje ste potokli. Ove tri kapitala, pogotovo ovaj kulturni kapital, je presudan za društvenu reprodukciju klasa. Dakle, Bourdieu je jednim svojim delom potiče iz tog, dakle, levog miljeja, marksističkog, gde mu je glavno zanimanje klase. I ja bih možda rekao, od svih socioloških knjiga koje sam pročitao do sada, ja mislim da je meni barem ova najzanimljivija, zbog toga što prvo u velikim delom je utemeljena u istraživanjima, empirijskim istraživanjima. Dakle, Bourdieu je tokom 60-ih, 70-ih godina u Francuskoj pravio empirijska istraživanja da bi ovo pokazao, a onda 84. godine izdao tu knjigu gde to pokazuje. Dakle, ako se prihvata ovakva vrsta, kako bih rekao, ovakva vrsta opisa stanja, onda je zapravo jednakost šansi kroz institucije jedino mogući način da anulirate prednosti koje različiti ljudi imaju u zavisnosti od toga iz koje porodice potiču. Jer kako vam se ovo čini, do koje mere vam je ovo prihvatljivo? Bez obzira, vjerojatno niste čitali Bourdieu, ali bez obzira na to, znači imate neku sliku, da li smatrate da bi to zapravo trebalo da bude jedna od centralnih uloga obrazovnih institucija i obrazovne politike i da onda zbog toga obrazovanje treba da bude besplatno i obavezno za sve? Šta mislite? Pa mislim jedino tu kroz institucije može da dođe, jer govorimo znači, o kulturnom miljeu, nečemu što nam usađuju roditelji, pre teh institucija i svega toga. Znači da bi ta deca bili bolji roditelji u budućnosti, oni treba da imaju tu šansu da mogu da isprave eventualno neke greške koje su napravili njihovi roditelji dok su im prebacili. Znači, tek u nekoj drugoj, trećoj iteraciji, primenom to novog obrazovanja, mi možemo da dođemo do neke bolje početne tačke za neku buduću decu. Tako, to je u redu. Dakle, možda je teško sad baš ljude koji žive u jako siromašnim uslovima da odmah ta deca budu, ne znam, korporativni menadžeri ali možda, dakle, kroz nekoliko generacija, da. Interesuje me samo da li vam je koncept u redu, dakle, načelno ideja da je, ovo je zapravo, što se nas tiče, dakle, politički gledano, ovo je zapravo najvažniji razlog zbog čega bi obrazovanje trebalo da bude dostupno svima i čak možda obavezno za sve. Dakle, od 3. godine, dakle, do 3. godine teško da, ali kao što vidite ovde, kad pogledate one grafikone, mislim, i do 3. godine se dešava već mnogo što je važno za... Hoćete vi da kažete nešto? Samo dajte mikrofon ovde. Pa kada se već dođe do fakulteta, tu treba praviti neku vrstu selekcije. Jer, znate, postoji rizik da dobijemo intelektualce laktaroše, kako je Slobodan Jovanović opisivao, ljude koji grabe sa 2 ruke. Ako nisu poneli neki kulturni kapital iz porodice, a domognu se, na primjer, pravničkog obrazovanja i nekih pozicija u društvu, onda postoji još jedna stvar, znate, ako obrazovanje treba da bude ono koje daje ličnu afirmaciju pojedincu, a nije toliko za društvo korisno, onda opet tu treba nešto da se plaća. To je... Imamo primjer veoma siromašnih zemalja koje su krenule od ničega i one su školovale inženjere 90%. Da. Ove druge, znači kad se dostigne nivo, onda možemo školovati i glumce i novinare i tako. Inače ćemo imati veliku socijalnu bombu kasnije. Velik broj ljudi... Znači, ja sam dobro shvatio, vi biste ujednačavanje šansi zaustavili ovde, kroz instituciju, tako? Pa i na fakultetu, 90% znači, ovde, na budžet, aha. 10% ako hoće, znači da snime reklame, kasnije u životu neka plati, ako hoće da... Znači, to je manje više sistem koji sada postoji. Dobro, sad, znači, budžet je zapravo negde oko trećine na budžetu, 2/3 plaća,
ali... 90% na budžetu. Vi biste tako napravili, jel? Da. Dobro. Ajde, interesuje me, znači, gde biste zaustavili ovu liniju? Dobro, da kažemo sad nešto, imam neke podatke o obrazovnoj politici u Srbiji. Pogledajte samo ovu prvu ovde tabelu, dakle zanemarite ovo, pošto ovo su sve po regionima i po pokrajini i tako dalje. Broj škola, ja mislim da manje više, ne znam da li je opao sad broj škola, ovo su podaci iz 2010. godine, dakle da li je opao sad nešto manje od ovoga, ali ovo je broj škola, broj odeljenja oko skoro 30.000, broj nastavnika, mislim da su ovo samo osnovne škole, tako dakle osnovne škole, ovo je broj đaka u osnovnim školama, i sad imate interesantno, znači broj đaka po školi, broj đaka po odeljenju, kad se gleda prosečno, dakle 20,9 po jednom odeljenju je prosek, i broj đaka po nastavniku 11,6. Šta mislite, da li je, recimo, ako gledate samo ove dva zadnja podatka, dakle, broj đaka u odeljenju 21 i broj đaka po nastavniku 11. Da li je to nešto što je važno za obrazovni sistem? Dakle, ovo je manje više stanje i danas. Šta da radimo s tim podacima? Šta mislite? Ovo je nezgodna statistika zato što te brojke ne odgovaraju stvarnom stanju, na primjer, seoske škole, gde ukupno ima 10 učenika, poređenih u 4, na primjer, razreda, gde često nastava objedinjena. Na primjer, svu nastavu slušaju dece od 1. do 4. svih njih 10, tako da taj podatak ne može da odgovara realnosti. Zato što u Beogradskoj školi, na primjer, ima 30 učenika, u toj seoskoj u 3 odeljenja 4, njih 10, tako da to utiče na kvalitet nastave. Sad, dakle, ne znamo, ono što ne znamo odavde je ova, kako se zove, standardna devijacija, dakle, koliko, možda pošaljiš, Branka, molim te mikrofon tamo do Tijane, dok ja kažem, dakle, ne znamo šta je standardna devijacija, to jest, da li je, koliko je ujednačen ovaj broj od 21 i 11, odnosno, da li ima jako puno škola da je mnogo manje i jako puno škola da je mnogo više. Ako je standardna devijacija velika, to znači da u oba ovo zapravo nije uopšte relevantno. Jer znači da imamo dupli problem. Imamo onda škole da ima po 30-35 đaka, što se čini jako mnogo, i opet sa druge strane škole da ima po 500-600 đaka, što se čini da je jako malo. Koliko sam mogao da ja razumem, standardna devijacija nije, kad gledate celu Srbiju, nije mnogo velika, tako da, iako postoje ti, da kažemo, ti ekstremni slučajevi, gde ima jako puno ili jako malo, zapravo ovo je prilično realna slika u celoj Srbiji. Tijan? Htjela sam da kažem isto što i Ana, tako da to je to. Hvala. Dobro, okej. Ali dobro, dakle, ajde kad kažemo ovako, ne znamo šta je, koliko je ovo reprezentativno, ovo je samo prosek, ali ako je ovo reprezentativno, šta mislite, jel treba nešto se menja u ovom pogledu? Ivan, samo pošaljite mikrofon, molim vas. Dakle, da li treba da... Znate da je u procesu smanjenje broja nastavnika u školama. Već su mnogi dobili neku vrstu otpremnine, da odu čak i ranije malo, i čini se da je to politika koja se vodi već neko vreme. Da li zaista treba da smanjujete broj đaka, broj nastavnika, čime bi se onda promenio ovaj srazmer ovde? Naravno da je bitan broj učenika po profesorima, odnosno nastavnicima, zato što to pre svega utiče na kvalitet. Dobro je da bude što manji broj učenika na nastavnika, na jednog nastavnika ili kako ga se gleda, zato što je onda automatski kvalitet tog prenošenja znanja bolji i može da se više vremena posveti pojedinačno. Dobro, ja sad pitam, znači, šta je s ovim brojem? 21. Kako vam se čini taj broj? Meni se čini super. Između 21 i 25, ja mislim, su idealni uslovi za rad. Sve preko 25 otežava stvari, sve ispod 20 je pitanje da li je ekonomski opravdano. Da, to je okej. Okej, još neko? Dobro, dakle, imamo još neke podatke ovde. Broj đaka u osnovnoj školi, pa su ovde neke projekcije, recimo 2000. 711.000, 2010. 573.000, pa su sad neke projekcije ako se ovako nastavi, 2035. 353, 2060. godine 345. Dakle, čini se da je trend da se broj dece smanjuje. Ovo su osnovne škole, tako barem u ovoj studiji tvrde. Onda imamo ovde broj nastavnog osoblja. Ovo je interesantno. Dakle, 80. godine, ja pretpostavljam da je ovo za Srbiju, sad ovde kaže u sistemu, kompletnom sistemu obrazovanja, dakle, verovatno uključuju i univerzitete,
121.000, broj učenika 1,7 i studenta 1,7 miliona, pa 90. godine pada na 96.000, pa 2000. godine pada na 81, ali se onda diže i penje se ponovo broj nastavnika 97.000. A broj učenika i studenta konzistentno i stalno pada. Ne znamo iz ovih podataka zapravo u kom sektoru je došlo do najvećeg porasta broja nastavnika. Da li u osnovnim školama, srednjim, na univerzitetima, ne znamo to. Tako da sad malo tapkamo u mraku, ali mislim dosta indikativno da se zbog čega, da kad svaki istraživač bi se zapitao s punim pravom, jel to je neka vrsta zagonetke, jel? Što se povećava broj nastavnika ako broj dece u školama i na fakultetima opada? Evo još, ovo su plate, dakle, pogledajte, grad Beograd, ubedljivo najveće plate, ovo su zaposleni, ovo su nastavnici, pretpostavljamo osnovne i srednje škole. Kako idete dole ka jugu i istoku, plate padaju. Dakle, ako ovde uzmete republički prosek, 100%, u Beogradu je 125% od proseka i onda kako dođete dole je samo 85% u proseka. Govorili smo o tome da kada god se bavite nekom politikom, ako je to moguće, treba da imate neke podatke na osnovu kojih ćete da merite i stanje, koje hoćete da promenite, ako hoćete, dakle da date dijagnozu, kao i učinke primene vaše politike. Dakle, kad se primeni politika, treba da onda imate neke podatke gde upoređujete to što se desilo sa onim stanjem koje je bilo pre. Dakle, morate zapravo da imate dobru dijagnozu stanja kako pre početka primene politike, tako i posle. Jedan od svetskih međunarodno priznatih standarda u merenju učinaka obrazovnog sistema je ovaj čuveni PISA test, tako, koji je za sve zemlje isti. Dakle, imate prilično ujednačen, da kažemo, standard kako merite da li je sistem dobar. Žao mi je, dugo pušite cigaru. Ovo su podaci iz testiranja 2012. godine, samo odabrane zemlje, dakle zemlje koje su ili region ili bivše komunističke zemlje. Evo je Srbija ovde sa prosekom od 447 poena. Prva u tom da kažemo, skupu je Poljska sa 517. Ako sada gledate vremenske serije, to je kako se, ovo su sada podaci za Poljsku, možda da vidite recimo da Poljska napreduje sve vreme, dakle od 2000. godine do 2012. napreduje malo po malo, ali napreduje i Srbija. Evo, od 2003. do 2012. ako gledate proseke, takođe napreduje, možda malkice malo manje, ali takođe u proseku takođe napreduje. Dakle, iako je bilo dosta govora u javnosti u zadnjih 10 godina o tome kako mi prolazimo loše na tom PISA testiranju, treba uvek da se zna, dakle, u odnosu na šta je loše, dakle, u odnosu, recimo, na neke zemlje iz regiona, smo u dnu tabele, ali, recimo, i mi pravimo neki napredak. Pitanje je može li napredak da bude bolji? Možemo li da napredujemo još više? Ajde sad da malo da popričamo o institucionalnom okviru za obrazovnu politiku kod nas. Da vidimo šta znamo o obrazovnoj politici u Srbiji. Ko utvrđuje obrazovnu politiku i kako se to, da kažemo, kako se to utvrđivanje izražava? Ko može da proba da objasni? I šta se uopšte utvrđuje? Da li neko zna? Nemamo, Ratko Jankov nije ovde, nažalost, nešto malo više iz prve ruke kaže o tome. Hoće Branka, ajde pa onda još neko. Nacionalni prosvetni savet, koji bi trebao da je od stručnjaka sastavljen, pravi planove i programe koji su osnova školama, da onda one prave svoje godišnje programe zasnovane na tome. Na kom nivou se to sve dešava? Da? Na republičkom. Na republičkom. Dakle, postoji zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, upravo je novi zakon usvojen pre nekoliko dana u Skupštini, i on identifikuje nacionalni prosvetni savet. Sad, naravno, to samo reći da postoji taj savet ovo se, naravno, odnosi samo na osnovno i srednje obrazovanje, taj postoji i na, da kažemo, visokoškolskom nivou, da kažemo, ekvivalentan savet, koji se bavi istom stvari. Ali, šta je zapravo, desila se jedna dosta radikalna promena sa tim savetom. U čemu je problem? Hoće neko da, prepostavljam da Branka, da ti opet znaš, ali ako je neko pratio
Šta, ili neko zna šta se desilo? Niko rekao da skupština. A, može, aha. Evo, dajte to iza. Ali čuo sam da ima neke stranke koje prave onako klipove samo najinteresantnije, pa možete to da gledate. Da. Ima dosta. Nisam siguran, ali mislim da su prebacili da vlada sada postavlja. Da, pitanje je bilo skupština, tako? Tako, dakle, pitanje je ko postavlja sad te ljude koji sede u tom savetu, kako se oni biraju. To su sve detalji, institucionalni detalji, dakle, stvari vezane za institucionalni dizajn koji jako mogu da utiču na ono što će se na kraju desiti, jel? Dakle, vi možete da kažete, i to recimo, to je obično, to je moj najveći problem recimo sa evrointegracijama, Evropskom unijom. Oni vam kažu morate da imate recimo nekakvo telo, neku instituciju, recimo prosvetni savet koji utvrđuje obrazovnu politiku. I on ne sme da bude deo izvršnog aparata. Jel? Tako. I sad vi to konstituišete, izaberete, ali onda đavo je u detaljima. Jel? A kako se biraju ti ljudi? Jel? Ko su ti ljudi koji tu sede? Kako oni odlučuju o tome? Koji su institucije na osnovu kojih odlučuju? Sve to može da odvede obrazovnu ili bilo koju drugu politiku na jednu ili na potpuno drugu stranu. To su recimo stvari koje se u evrointegracijama u tom smislu takvog detalja skoro nikada ne gledaju. Dakle, recimo, ja znam, pošto sam se bavio od kad sam u Skupštini sa izborom sudija. Dakle, njima je bitno da postoje nekakva tela koja su navodno nezavisna od izvršne vlasti, da se biraju sudije, ili recimo tužioci, a koji su detalji, kako se biraju tu sudije, šta se sve dešava, to ih uopšte ne interesuje. Tako može da bude isto i ovdje. Ko sprovodi, a ko kontroliše onda obrazovnu politiku? Sećate se kad smo govorili o institucionalnom policy dizajnu, da morate takođe da znate na kom se nivou sprovodi, koja su tela koja se sprovodi. Dakle, ne možete samo da pišete neki policy predlog vaše politike, a nemate pojma ko će to da sprovede, na kom se nivou to sprovodi. Dakle, to je značajni nedostatak znanja o javnoj politici ako ne znate te detalje. Dakle, ko sprovodi... Za svaku politiku može biti neko drugo telo. Dakle, nema, da kažemo, rešenja, pa sad primeniš ih na sve moguće politike. Ko sprovodi, ko kontroliše primenu obrazovne politike, recimo, na srednjoškolskom i osnovnoškolskom nivou? Ministarstvo, dobro, ali postoji još malo, može da se ide još u detalj. Opet Branka, niko se ne bavi ovde obrazovnim politikama kao Branka. Dajte ovaj... Pa, što se tiče kontrole i nadzora, imamo, znači, na nivou lokalnih samouprava postoje školske uprave koje vrše neke redovne inspekcijske nadzore, a unutar ministarstva postoje prosvetne neke koje su kao stručne inspekcije za stručni deo posla. Tako je. Ko sprovodi? Pa, sprovode lokalne samouprave. Dobro, sprovode škole. Sprovode škole, tako. One sprovode politiku. A kontroliš, da, tako je. A ovi kontroliš, dakle, školske uprave, inspekcije ministarstva su tela koja to kontrolišu. Dakle, morate dobro da znate kada hoćete da predlažete promenu. Gde je zapravo problem? Možda je zapravo sama politika dobra, kako smo onda govorili, ali problem je u institucijama. Recimo, u kontroli nešto nije dobro, pa onda dolazi do felera. Recimo, inspekcija prosvetna za... Sad sam zaboravio da li za osnovno i srednje ili za visoko obrazovanje. Ima 3 čoveka. Možete sa 3 čoveka, recimo, mislim da je za visoko obrazovanje, možete sa 3 čoveka da kontrolišete u celoj Srbiji šta rade fakulteti. Ili, ako se prisetimo još nekih detalja, ako su loše plaćeni, možda tamo da se sprovodi neki problem. Možda u samim školama, kad sve je dobro, ima i kontrola, ima i obrazovni sistem je dobro zamišljen i postavljen. Ali dole na samom, da kažemo, na terenu, gde se sprovodi politika, neki je problem. Onda treba problem rešavati tu gde je. To je zbog toga, recimo, jako važno da kada primenjujete neku politiku s obzirom na neku drugu uspešnu politiku, vodite računa da ne bude copy-paste metod. Tamo je negde uspelo, pa samo da mi primenimo taj koncept koji je negde uspeo, pa će to valjda da bude i kod nas. A možda problem zapravo popuno na drugoj strani. Kada počinje i gde... Dobro, ovo je zapravo isto ovo. Dobro, kada počinje, takođe može, govorili smo malo pre o tome, kada počinje obrazovna politika zapravo kod nas? Kada počinje obrazovanje dece?
Pa faktički počinje od osnovne škole, nešto malo već imaju u vrtiću. Recimo, ja sam zagovornik da sve treba da se pomeri 1 godinu bliže rođenju. Dakle, da u predškolsko krenu već sa 5, a u osnovnu školu da krenu već sa 6. U jednom broju zemalja u Evropi to je već trend, već je to uvedeno. Šta mislite o tome, interesuje me? Treba li, Lidija pa tamo onda iza, dakle, treba li deca da kreću ranije u školu? Treba deca da se igraju, tako? Pa, treba deca da se igraju i to je super, ali može da krenu deca sa 5 godina jer su intelektualno sposobni. Međutim, mora da se prilagodi program, jer ako nema adekvatnog programa za dete od 5 godina da bi to moglo da prihvati, da bi moglo dalje da se formira, onda od svega toga nema ništa. Tako, jasno. Dajte samo tamo mikrofon iza ko je tražio, ali ovo zapravo, ja se potpuno slažem, dakle ne treba sad krenuti sa 5 godina odmah, znate, ovo je slovo A, ovo je slovo M, ovo je slovo C i tako dalje. Tako je, da. Dakle, vidjet ćete malo kasnije kako to izgleda u Finskoj. Evo samo čas. Dakle, poenta je naravno da to bude prilagođeno, ali s obzirom na to da su, kako ste rekli, deca već intelektualno sposobna, sa 4-5 godina da takve stvari apsorbuju, a i malo pre smo videli da moždana aktivnost je zapravo u toj dobi kognitivna, najrazvijenija. Ja mislim da najveći učinak bi zapravo imalo to pomeranje kada... Ovaj argument da se deca igraju, ja mislim, meni je žao, ali ja to jednostavno ne mogu više da slušam. Zbog toga što bi i ranije kretanje u školi podrazumevalo da deca kroz igru uče. Dakle, niko ne treba da sad idu u vojsku sa 5 godina i da imaju školskoj... Dobro, kad dođemo do Finske pa će da mi objasniš o čemu je reč. Javio se iza samo, kako beše ime? Slobodan Tvrčava. Pa ja se ne bih složio, ja imam 2 dece i smatram, posmatrajući taj sistem ocenjivanja, znači kod nas, kako je u našoj zemlji, počeši od ovih cvetića najranije pa kako ide dalje, da deca ne treba ranije da kreću u školu jer samim tim što je produžen životni vek, znači ljudi, ništa oni neće izgubiti, niti specijalno dobiti ranije. A sinapse? Pa jeste, ali moramo razmišljati o drugoj stvari. Deca koja se nejednako razvijaju u tom ranom uzrastu često mogu da imaju negativniji efekat od stresa zbog nekog ocenjivanja i upoređivanja s okolinom, nego što bi bili benefiti ranijeg kretanja sa pretpostavkom da će oni ranije u životu nešto da ostvare, jer su eto ranije ušli u taj ring, da kažem. Tako da ne treba im krasti detinjstvo. Dobro, okej. Kad kažem treba da deca krenu ranije, podrazumevam da su ostale stvari nepromenjene, to je da ostale stvari su idealno, da kažem, rešene, jel? Dakle, da su i nastavnici kvalitetni, da je sve prilagođeno deci u tom uzrastu, da se ne ocenjuje, recimo, možda u prvih nekoliko godina, nego da deca zaista kroz igru mogu nešto da nauče. Izvoli. Marija Zemun. Pa ja sam bila sličnog mišljenja, kao pošto sam imala dete koje je januarac i te godine je napravljen onaj presek da svi rođeni do marta moraju da krenu, ona nije išla ni u predškolsku, jer je preskočila, to je generacija koja je preskočila. I užasan otpor sam imala prema tome, smatrala sam da je jako mala, čak sam išla dotle da sam je vodila u 2 škole na testiranje da bi dobila potvrdu da je ona stvarno mentalno sposobna da uči. I oba psihologa i pedagoga su bila stanovišta da ona je definitivno spremna i da bi napravili veliku grešku da je ne pustimo u školu. Sad, možda je prava mera u stvari baš taj test. Znači, moguće da je većina deca stvarno spremna da krene godinu dana ranije i da prosto treba prepustiti ljudima koji su stručni da procene. Ako dete nije sposobno, ostaviti ga godinu dana kasnije da se igra. Ako jeste, zašto ga ne pustiti? Ja stvarno nisam s njom ni jedan jedini problem imala. Fantastično je učila, mislim, snašla se, otišla je napolje. Da, čujte, pazite, možda može da postoje, da kažemo, pojedinačni slučajevi, kao što psiholog u oči polaska deteta u školu procenjuje da li dete da ide sa 6,5 ili sa 7,5. Dakle, to je u redu, ali govorimo načelno o politici. Znači, da sve da pomerimo za najmanje godinu dana ranije, da vidimo kakvi će biti efekti. Možda je problem negde, sad da idemo na malo konkretnije probleme, možda je problem u obrazovanju sa parama, recimo. Dakle, možda treba da se neki deo reforme uradi tako što će se više para uložiti u reformu obrazovanja. Kao što znate, jedna od najčešćih rečenica u zadnjih, recimo, 15 godina je kada nešto kaže da treba ovo ili ono, ali nema para. Zašto nema para? Ovo je primjer od jutros. Gradonačelnik Kragujevca kupio je 750 pari kožnih cipela za zaposlene u gradskoj upravi i
kabinetu gradonačelnika, potrošio oko 9 miliona dinara za to. Onda sam malo tražio kakvo je stanje u kragujevačkim vrtićima, pa sam došao do podatka iz recimo 12 ili 13. godine da na svako jedno dete 2 dece ne mogu da upišu vrtić. Jer nema dovoljno mesta, kapaciteti i tako dalje. Dakle, tu se samo podsjećamo na jednu od naših glavnih, najvažnijih tema. Nema para, naravno, zato što se troše na ovakve stvari koje nemaju nikakav javni interes, nemaju nikakav javni efekat. Nisam našao da li u novinama piše negde koja je zapravo firma koja prodaje cipele. Mislim da bi se tu isto našli možda interesantni neki podaci. Ili neko možda pročita u onom tekstu o školama u Americi, kako se finansiraju osnovne i srednje škole u Americi? Je neko došao dotle? Recimo, to je 2 strane od početka teksta. Porez na imovinu, tako je. Dakle, od poreza na imovinu koji pripada lokalnim samoupravama ili nekim lokalnim jedinicama se finansiraju škole. Kad bi se, recimo, pretpostavite da postoji fond u svakoj opštini koji bi tako raspolagao s tim parama, šta mislite, kakav bi to efekat imalo na finansiranje škole? Dakle, sve što prikupite od poreza na imovinu ide u posebnu kasu i može da se potroši samo na škole koje su na toj teritoriji. Šta mislite? Šta bi bio efekat? Evo, Lidija, tamo mikrofon. To bi bilo odlično, ali zavisi od opštine, mislim, odnosno od da li je siromašna opština, koliko će novca moći, mislim, da se uloži u to školovanje, koliko će se prikupiti sredstava i tako dalje. Znači, na kraju dolazite opet do toga da bi sa nekog centralnog nivoa moralo da se finansira, ili ako je opština siromašna, ili ako nema puno nekretnina, očigledno ne može da prikupi puno para, pa neko onda mora da uskoči da pokrije te budžetske rupe. Dobro, koji su još problemi u našem osnovnom obrazovanju koji sam ja identifikovao, možete vi da predložite neke, a koji bi trebalo da se reši? Šta mislite o poklanjanju ocena? Kako da se problem reši? Dakle, svi znamo da je to problem, nastavlja se i kasnije, dakle, nije samo problem sa školama, srednjim, nego se nastavlja na fakultetima i na kraju krajeva, na kraju dolazi i do lažnih diploma, doktorata. Hoće neko ko se nije još javio, ako ima ideju? Ne? Ajde, izvolite. Pa Amerikanci su to rešili testovima. Testovima? Imamo i mi testove isto. Imamo puno testova, imamo. Moj sin položio jedan test nedeljno. Završni test, znači imaju ono ABC, jeli, nema, dobro, ovde je osnovno obrazovanje, ali znači za uspešno sledeće ima završni test ocenu. Ali znate kako se to radi? 100 pitanja i onda izvoli. To se radi posle testova, dakle, deca završe sve obaveze i onda na sednici veća, na kraju godine, kaže, ajde da damo ovome malo više, da ovom povećamo, ovome da, što je rekao Ratko pre par nedelja, ne postoji dete koje ima prosečnu ocenu koja se završava na 0,4. Dakle, nema neko ko ima prosek ocena 4,4, njemu će da povećaju na 4,5 da bi imao odličan uspeh. Isto je tako i sa 3,4, to ne postoji. Dakle, oni gledaju nekakve podatke o prosečnim ocenama, nema ni jedna prosečna ocena koja završava na 0,4. Ivane, možeš samo mikrofon da date. Ova stvar za Ameriku je... To je bilo pre 30 godina, jel? Ovo u Americi funkcioniše zato što te finalne testove sprovodi država i nadgledaju đake dok rade predstavnici federalne vlasti. Dakle, ne nadgledaju ih nastavnici koji im inače predaju, koji su im tetka, mama i baba, nego dođe policija tehnički, sprovodi testove, nosi u centralizovano mesto da se pregledaju i objave se rezultati. Pa nešto slično smo imali mi sa ovom maturom, je li tako? I onda znate šta se desilo u službenom glasniku. Onda je žena jedna sakrila u brushalteru USB sa rešenjima. Ali onda je opet problem centralizovan. Treba da obratimo pažnju instituciju glasnika i ovi što pregledaju, a ne na 500.000 škola. Dobro. Ok, ima još neko rešenje, ideju? Evo, može... Dajte. Mora se promeniti sistem. Država treba da prestane sa nagrađivanjem formalnih verifikacija znanja. Znači, danas ako se neko zaposli u državnoj upravi sa srednjom školom i posle toga donese diplomu učiteljskoj fakulteta iz neke zabiti, on će odmah postati rukovodilac posle toga. Znači, bit će šef onome koji mu je juče bio nadređen sa višom školom. Znači,
velik problem. Dobro. Pavle Gašpar, može tamo mikrofon, molim vas. Dobro, ovde govorimo o poklanjanju ocena unutar samih škola, dakle ne šta se dešava kasnije kad se završi obrazovanje, nego u samim školama, osnovnim, srednjim, na fakultetima takođe. Dobar dan svima. Ja bi isto rešio problem sa testiranjem, s tim što bi nasumično bi se testirali učenici ukoliko bi oni pokazali lošije znanje prosečno u odnosu na ocene koje imaju, to bi bili negativni bodovi za nastavnika koji bi onda snosio štetne posledice, što znači njemu ne bi bilo u interesu da poklanja ocene. Tako, dobro. Evo još tamo, dajte, evo Ivan ovde, nije se javio još, evo tu. Ivan iz Lazareca. Pa evo konkretno kako bih rešio ovaj problem, vi ste mi dali ideju kada ste rekli da nema niko sa prosekom 4,4, pa kada bismo ukinuli uspeh, odličan, vrlo dobar i jednostavno samo konačan uspeh učenika da bude samo ocena, u decimali. I tako. Time smo, eto... Da, to je dobro, to je dobro. Dobro, prevelik broj nastavnika, to smo već zapravo govorili, čini se da možda i nije toliko, s obzirom na podatke koje imamo, ali svima vam je jasno šta preveliki broj nastavnika, u čemu je problem. Sa finansijske strane je zapravo to problem. To ne mora da bude problem u sadržajnom smislu. Ako su nastavnici dobri i ako umeju da prenesu znanje, to nije problem. Ali sa finansijske strane, ako ih previše ima, država ne može sve to da finansira. Pavle, može mikrofon samo da Pavlete. Mislim da sama računica kod broja nastavnika nije dobra jer su tu obračunati i oni nastavnici bez obzira na njihov ukupan fond. Postoji mnogo nastavnika sa 20-30%, 3 nastavnika sa 30 i nešto posto čini jednog nastavnika, tako da ni sam broj nije merodavan. Da li je obrazovni sadržaj problem? Ali samo kratka evo Branka prva da kaže, pošto ona je najviše brine oko toga. Šta je problem u samom sadržaju? Šta biste promenili? Da li je to problem što, recimo, naša deca ne postižu bolje rezultate na PISA testu? Obrazovni sadržaj nije primeren uzrastu i zastareo. To je iz 19. veka kada su deci je bilo dosadno i ništa nisu imali da rade osim da sede i da uče. Danas imaju 300 čuda koji im odlače pažnju, mnogo im je teže da se koncentrišu na tu količinu, a druga stvar, imamo fenomen nepotrebnog znanja, koje nekad su učili nešto što nisu mogli lako da saznaju, morali su da ga znaju, a danas to zguglaju i nađu i nema potrebe da ga uče na pamet i da to imaju u glavi. Znači, sadržaj treba rasteretiti i pomeriti malo. Ja mogu da se složim sa ovim, dakle, evo mogu da vam dam primer, moj sin sad 4. razred, on uči iz prirode i društva slivove reka. I sad mora da zna sve reke koje pripadaju Crnomorskom slivu. Ja ne znam zašto to mora, pošto to sednete za kompjuter pa lako nađete, ali sve slivove koji postoje u Srbiji je mora da zna i sve reke koji potpadaju pod svaki sliv. Na pamet, da. I to se testiralo na testu. Zapravo dobio je manje neki poen zbog toga što jedan sliv nije znao da nabroji sve reke. To je reproduktivno znanje. Tako. Može tamo iza Viktor ili... Bojim se da nemam rešenje, mogu samo da kukam malo, ali jedan od razloga zašto on mora da zna sve slivove reka, zato što to značajno rasterećuje predavača. Predavač jako lako može da testira, zato što kaže navedi mi sve slivove reka ili da parč papira sa slivima reka, dete zaokruži ili ne zaokruži i on je završio svoj posao. Drugi pristup, koji bi možda bio interaktivniji, bi zahtevao veći angažman od profesora, koji on nekad neće da da, nekad možda ne može da da zbog fonda časova, broja dece i tako dalje. Ali fundamentalni problem sa obrazovanjem jeste što profesori gledaju da rasterete sebe, a opterete decu. To može da bude... Nema rešenja, samo kukam. Još jedno samo pitanje, hoću veoma kratko, mene interesuje. Šta mislite o većem učešću roditelja u odlučivanju u školama? Recimo, zamislite ovo o čemu mi sad govorimo ovde, da roditelji imaju neku reč o tome da mogu da utiču na to šta su zapravo sadržaji koji treba ili ne treba da budu. Ili, recimo, šta su udžbenici koji mogu ili koji ne treba da se kupuju u školi. Da li roditelji mogu na taj način uopšte da kažu nešto smisleno? Recimo, ovo što ste vi sad rekli kao roditelji ovde mi se čini dosta smisleno. Tako da, ali recimo u tim pitanjima roditelji nemaju nikakvo pravo odlučivanja u školama. Ko će
Ima dosta ruku, samo čas čekaj, ko se nije Evo, uopšte javio. Ajde, mikrofon je kod vas, okej. Pa znate kako, ja smatram da ipak svet koji je iz te branše najbolje bi trebao da bude upućen u tu problematiku i da roditelji ne bi trebali baš puno da se mešaju, ali mi zato treba da podignemo, kao što je koleginica već rekla, nivo i obrazovni i kulturni nastavnika i samu proceduru izbora nastavnika, čime ćemo, normalno, oni će sami svoj sadržaj upućeni na to bolje i da redukuju. Dobro, okej. Meni je samo, evo ovako, znači, vidim da je dominantno mišljenje da ne, ali razmisli samo još o jednoj stvari. Dakle, ako roditelji kao građani su dovoljno kvalifikovani da odlučuju o tome ko će da vodi državu, ko će da smanjuje, uvećava plate, penzije, javni dug, ko će da vodi ovakvu ili onakvu poljoprivrednu politiku, zašto ne bi mogao da odluči o tome da li mu je udžbenik koji treba, iz koga njegovo dete treba da uči, takođe adekvatan ili nije adekvatan. Ali moramo da krenemo dalje. Nije loše da pogledate ko se više ovime interesuje. Ove dve studije, jedna iz 2009. godine, Svetska banka je radila studiju o mnogim politikama i institucijama, ali ima jedan deo od 10 stranica koji se tiče obrazovanja. Uglavnom se svodi na priču o tome kako smanjiti troškove u obrazovanju, dakle ne bave se ovom supstantivnom reformom mnogo. Jedno od mogućih rešenja nudio je i Libek u studiji vaučeri u obrazovanju, tako da tu se nalaze i dosta ovih podataka koje sam vam dao, kroz koje smo prošli, ali ja bih zapravo teo da, evo zadnji ovaj deo, posvetimo malo situaciji u Finskoj. Kao što znate, Finska je u zadnjih 2 decenije napravila neverovatan preokret u obrazovanju i sad postoji konsenzus u celome svetu da je to možda jedan od najboljih obrazovnih sistema koji postoji. Čovek koji je koncipirao reformu, zove se Pasi Sahlberg, izdao je ovu knjigu gde je opisao ceo taj proces. Može da je kupite, postoji za divno čudo i prevod kod nas. Ja sam se šokirao kad sam ga vidio pre 2 godine. Tako da nije loše da vidite šta se tamo dešavalo. Postoji takođe novija jedna knjiga, samo da vidim šta se dešava ovde. Zašto neće? Aha. Još jedna knjiga, dakle, gde je isto takođe on od koautora iz ove godine. Ovo nisam čitao, ali sam čitao o toj knjizi, pa onda govori o tome koliko je sama profesija ljudi koji se bave obrazovanjem, kako se u Finskoj ona doživljava. Vidjet ćete da ko se bude time bavio, biti nastavnik u Finskoj je potpuno, ne druga stvar u odnosu na to biti nastavnik u Srbiji, nego biti bilo šta u Finskoj. Dakle, postoji jedna posebna, da kažemo, čast među finskim stanovnicima kada biraju šta će da rade u životu ako se odluče da budu nastavnici. On, recimo, tvrdi da nivo novca koji se ulaže u obrazovanje ili uopšte koji se nalazi u obrazovanju, koji cirkuliše u obrazovanju, nije presudan. I sad, recimo, imate ovde, on daje jedan grafikon, dakle, ukupni izdaci u američkim dolarima, ne znam da li to po detetu godišnje ili tako nešto, pa onda skor na PISA testu. Pogledajte, recimo, zemlje koje jako puno ulažu, kao što je Norveška, SAD, imaju dosta nizak skor na PISA testu. Jako puno ulažu, imaju ispod 500. Sa druge strane, Finska ne ulaže baš puno, u odnosu, recimo, na Švajcarsku, Dansku, Norvešku, ali neverovatan. Dakle, pare nisu presudne. To je, dakle, jedna stvar koja nam govori šta se desilo u Finskoj. Nešto možda možemo da naučimo iz toga. Šta se tamo desilo, ukratko, hoću da vam ispričam. Dakle, uveli su princip u kome u prvih nekoliko godina nema uopšte ocenjivanja. Neko je malo prepomenuo Japan, ako se... U 7, jel? Dakle, nema ocenjivanja, nema provere znanja, dakle, nema nikakvog stresa, sve je učenje kroz igru, kroz motivaciju, nikakva jurnjava za ocenom. Od matematike i prirodnih nauka, dakle, koncepcija se promenila tako da se više predaju kao kao praktične discipline. Dakle, ne da neko nauči da sabira i da množi, deli i tako dalje, nego da to nauči da bi nešto mogao da uradi. Kao što sad vi vidite da ste učili sabiranje i oduzimanje da biste mogli da analizirate budžet. To je to. I naravno postoji visoki ugled nastavnika u društvu, to sam već pomenuo. Svi nivoji obrazovanja su besplatni, svi. Od početka do kraja. Dakle, od vrtića
do fakulteta, ne znam da li su doktorati besplatni, to nisam našao, moguće da je i to, sve je besplatno. Šta bismo, recimo, mi mogli, odnosno šta kao deo javne politike može da se kod nas izmeni? Ima nekoliko stvari koje može i jedna koja ne može. Tako je, bravo. Dakle, ovo ne možete, ovo je verovatno posledica neke kulture, tradicije, to ne možete, barem ne možete brzo. Ove stvari možete brzo. Sad, da li bi efekat bio isti, to još ne znam, ali samo sam to hteo. Vojn je hteo nešto da kaže. Može mikrofon tamo do Vojna, zadnje klupu. Ne može, pošto je Vojn funkcionar, onda ne može da priča, žao mi Vojne. Dakle, on je to formulisao u nekoliko paradoksa. Dakle, u Finskoj su uradili nekoliko stvari koje su nama iz ove perspektive gledaju paradoksalne ili kontraintuitivne. Dakle, manje nastave, više učenja, u smislu praktičnog znanja. Dakle, ne sad to je kao na fakultetu, kad dođe profesor, otvori knjigu pa čita i svoje knjige. Dakle, ne to, a isto tako možete da nađete ekvivalent tome i u osnovnoj školi, nego više praktičnog znanja, kada naučite nešto da možete da upotrebite, manje testiranja, više učenja i više pravde kroz veću raznolikost. To su, dakle, 3 kontradiktorna zaključka ili paradoksa, evo samo čas, koje su primenjene u Finskoj i koje su dala neverovatne rezultate. Molim? Mislim da je poenta ovoga da svima bude dostupno svi nivoji obrazovanja i posebno, dakle, za razliku od koleginice koja je malo pre rekla, treba da se radi sa talentovanom decom, oni su puno pažnje posvetili deci koje su ispod prosečna. Dakle, njima su zapravo dali najviše pažnje u sistemu. Čim primete da je dete ispod proseka iz bilo kog razloga, osniva se, da kažem, posebna jedinica, poseban sistem, koji onda se omogućuje da se sa njim posebno radi da bi dostigao ove druge. O tome ima jedan deo u knjizi takođe o čemu on piše. Ko je teo da kaže, da se neko javio? Viktor tamo. Može tamo mikrofon iza, molim vas. Evo, tu već sam mazno. Ima sjajan jedan ilustrativni primer za ovo što ste rekli u članku. Finci napuštaju koncept predmeta, objedinjavaju nastavu kroz, recimo, pozorište. Naprave kafić, deci dodele ulogu prodavača, računovođe, mušterije i slično, i na interakcijama između učesnika predstave oni uče malo matematiku, malo sabiranje, malo sociologiju, svakakva situacija koji svega toga iste. Onda su kroz jedan, recimo, taj pozorišni model uspeli da objedine više različitih nastava, više različitih predmeta kroz metod kojim se lako pamti, što je meni bilo nevjerovatno. Evo, Sanja se javila još? Da, ja sam samo htjela da dodam da sam čula da su da li prošle godine ili ove godine ukinuli domaće zadatke. Koliko znam, na nivou osnovne škole, ne znam da li je posle, i da su shvatili da je to tako bolje zato što deca treba više da se igraju. Baš im je to bilo obrazloženje i da će oni mnogo više da nauče kući kada dođu i rade nešto što njih interesuje i da će tako mnogo više naučiti i to onda preneti dalje u školu do svojim drugarima. Dobro, moramo da završimo. Dakle, jasno vam je šta je koncept. Nema testiranja, nema, u celoj, dakle, osnovnoj školi toga nema. Nastavnici pružaju svima podjednaku pažnju, ali veću pažnju onima koji su u lošijem položaju, da bi izjednačili šanse. Tako. I sistem 20 godina nakon toga, kao što vidite, pogledajte još jedan put, sistem daje ovaj rezultat. Dakle, naravno, nisu baš minimalne ulaganja, jel? Očigledno u tom statusu uglednom nastavnika u osnovnoj i srednjoj školi veliku ulogu igra i nivo plate i činjenica uopšte da je to bogato društvo, ali kao što vidite može da se uradi bez ogromnih para ili bez ogromnih ušteda možda o kojima se govori. Ok, to bi bilo sve za danas. Dakle, naredni put moramo da završamo.